Ja kao direktor mogu da kažem samo dve stvari. Postoji redovno radno vreme koje svaki lekar mora da odradi i da oduži svoju radnu obavezu i postoji u zavisnosti od broja izvršioca prekovremeni rad. Taj prekovremeni rad može biti u vidu dežurstva i u vidu pripravnosti i u vidu rada po pozivu. Svi ti oblici su u skladu sa fondom časova i brojem izvršioca upravo primenjeni u opštoj bolnici Pirot. Ono što se tiče svih službi, trudili smo se da maksimalan broj izvršioca bude u prepodnevnim satima, da u određenim službama povećamo broj izvršioca u popodnevnim satima i ovog puta svake subote imamo po dva izvršioca, jednog prepodne i jednog popodne. Uvođenjem 600-dnevne radne nedelje mi smo napravili, na primjer, po nama organizacijalno neke benefite. Potrebno je malo vreme adaptacije lekara na novi ritam rada i novi režim rada, ali ne očekujem značajne probleme i promene. Naprimjer, na psihijatriji svaki dan imamo 4 psihijatra, 3 puta nedeljno imamo 2 psihijatra. Subotom jednog psihijatra prepodne, jednog popodne, lično smatram da je sasvim dovoljno da mogu svi pacijenti da se reše. Na neurologiji svaki dan imamo 4 izvršioca prepodne, a jednom nedeljno imamo i 2 izvršioca popodne. Subotom i nedeljom po jednog izvršioca. Hirurgija svaki dan ima 5 hirurga zvanično na papiru. Postoje neki trenutni problemi zbog nezadovoljstva otvaranje bolovanja najavljenih, što ja ne opravdavam ni ne podržavam. U principu, kad sednu 5 hirurga pre podne, moje mišljenje je da mogu da se dobro organizuju i da dobro završe posao. Jer u prepodnevnoj radu hirurzi imaju ambulantu, imaju konsultacije, imaju odeljenje, imaju operativu. Imajući u vidu da u ranijem ritmu rada, retko kada je bilo njih 5 u smeni, smatram da ovog puta 5 izvršioca mogu da obave posao na zadovoljstvo i pacijenata, a njihovom dobrom organizacijom i na njihovo zadovoljstvo. Jer je lakše da 5 čoveka podele prepodne posao, nego da taj posao rade 3 ili 4. Smatrate da je nezadovoljstvo nepotrebno? To je moje mišljenje, ja smatram da je nepotrebno, zato što sam ja deo hiruške grane jer ja sam po zanimanju urolog, pre svega. Poznajem i operacioni blok, poznajem i mišljenje operatera, i mišljenje pomoćnog osoblja, i mišljenje svih ostalih.